Da, veliko, ali nažalost niko nije svestan toga. Znaš, nisam ni ja bio svestan. Mislim, nisam ni svestan sad da uzmem da pišem tekst, da razmišljam o publici, ko to sve može da sluša. Imao sam skoro interesantno neku priču sa Denirom. Išao sam kod njega u emisiju, on vodi tamo na Naxi radio. I baš smo pričali o toj odgovornosti, znaš, i on uopšte nije bio svestan, što mi je isto malo čudno bilo s obzirom na njegove teme. On mi priča neke priče, znaš, kao deca koje njega slušaju, znaš, ili iz doma, ili deca razvedenih roditelja, kako su uz njegove pesme, znaš, prebrodili taj život, najteži deo, naš pubertet i sve to. I on uopšte nije bio svestan toga, on je samo pisao za sebe, uđe u studiju, napiše pesmu i to je to. Ali koliko je to lep čin, znaš, kad uporadiš to sa nekim reperima koji apsolutno boli ovo za odgovornost i pišu o najgoroj vrsti života, ono da ne pominjem sad šta sve. Znaš, kad uporadiš kao ili izvodiš decu na neki put, prilično nesvesno, ili kao deca postaju taj idiot koji si, znaš, koji pričaš o gudri, ne znam čemu sve. Ono, low life. I imaš, naravno, evo, Marcello je, ne mogu da se setim sad još nekoga, ako ne jedini, onda jedan od retkih koji svesno je odgovoran, znaš, on edukuje decu, izvodi ih na pravi put, ne decu, nego, znaš, ono, društvo celo. E, upravo to, prema kome misliš da postoji najveća odgovornost? Pa dobro, prema deci, da. Mislim, rekli smo da su tinejdžeri, ono, ciljna grupa, tako da... A u kom momentu postaješ svestan? Kad pričaš sa Denirom. Ne, pa ni, dobro, pričali smo ranije, čuo sam ih i struka isto ranije pričao o tome, ali tako kad čuješ od kolega, onda shvatiš, aha, da. Dobro, nikad ja nisam imao neke teme koje bi dete skočilo s mosta posle mojih pesama, ali ali da, samo imaš u glavi da smo odgovor. I evo ja sad pričam u hronikama kao sad će ljudi još više biti svesni, da. Treba biti svestan, mislim, ne znaš ko te stvarno sluša. Ovo za cigane je ozbiljna stvar. Znači, to sam bio spreman na sve u tom trenutku. Ali, kao, ogradio sam se dovoljno, pritom ja sam i ne, kako bi ti rekao, imam razne Rome u prijateljima na Facebooku i sa njima sam se savjetovao i pričao šta oni misle. Ne znam, kao studentski rad sam imao da idem u romsko naselje da gradim, pošto sam enterijer završio intervju sa Rome. Znači, apsolutno, ja nisam taj tip koji bi prozivao, znaš, kao nacionalnu manjinu, znaš. Ali, sa druge strane, ovo su neke stvari kao za roditelje. Dobro, sad skrećemo sa teme, ali hoću da ti kažem da, dobro, imaš u glavi uvek kad pišeš takve stvari, bar ja.